Jugoslavijo. Šta ćeš, što ćeš? Jugoslavijo. Što se ti će, nećeš pravo. Jugoslavijo. A ti za mene. Jugoslavijo. Jugoslavijo. Nećeš može, kada vidimo može. Gde si pošao, šiptarsko prde? Pošto sam se upala, kada si paska grova bura. U nema! Ozbiljano, hoće. Dažemo, dažemo! Smiri se, smiri se. Evo, imaš li marke ti, pizdo? Imam be, imam, imam malo be, bez marke. Uzmi! Na sedra, na sedra, draga ljok. E, malo im dede, se pa što im grao je burra kent, ne, malo, malo ja. Ja mi... Brže, brže, brže. Ne mi bedo se do druga mi bde per familiju, lote. Ili? Ajde, ajde, ajde.